Sledeći. Moja prva pesma za danas je jedna zanimljiva devojka koja je, čini mi se, relativno nova na sceni. Zove se Mic Khalifa. Jako zanimljivo zvuči, bavi se repom, sarađuje sa našim reperima. Vidim da je tek počela, ali mislim da je ogroman potencijal. Eto, baš me zanima što li ti misliš. Micka? Mic Khalifa i pesma se zove Pendula. Micka, znači nije Mika, nego Micka. Mic Khalifa. Znači, sa ovih prostora je. Tako je, naša. Dobro. Djevojk. Pendula. Baš ima dobar vibe, baš je seksi. Dva je, ona ima svega. Ima dobar flow. To reci njoj, ne meni. Vredni, učim te sranju ko mesija. Riba si jeftina, zato si besnija. Riba si prazna, ja prelivam. Loša gluma ko meksička serija. Televisa presenta, puer smorta, ćutingu dineru je slabe dad. Komšinice, bravo za noge, bravo za sise. Moje pare od tvojih su deblje. Da, ovo je neki trap, ko se čujem, ono... Rap. Gotovo? Gotovo. Wow. Kratka stvar, pokidalica. Minut i 50. Sekundi, tako je. Ali zašto bi neko pravio toliko kratku stvar, ako želi da bude hit? To mora bude bar 2,5 minuta. Pa, danas su hitovi malo kraći. Dok, ali meni se ovo jako sviđa. Mic Khalifa, kidaš. Mic Khalifa, bravo. Okej, idemo dalje. Sad malo idemo... America. Idemo u mainstream.